I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli na ovaj video. Pre samo početka još jedno da vam se izvinim jer sam i dalje malo promukao i sjeban i šta sve ne od ovog jebenog virusa. Još jednom izvinite zbog toga. A šta danas radimo? Danas radimo jednu mnogo zanimljivu priču, mnogo ekskluzivnu priču. Prvi put sam došao u posjet takve linije parfema ovog brenda. O čemu se ovdje radi? Pa kao što vidite iz naslova videa, u pitanju je brand Dior, ali njegova niš ekskluzivna linija parfema. Pre same priče o parfemu, naravno, pozivam vas da lajkujete ovaj klip, da se subite na kanal i da me zapratite na Instagram profilu Srpski Orgazam, jer će na kraju ovog klipa neko srećan dobiti i čitav dekant ovog vrednog i izuzetnog parfema. Također, da bi kupili ovaj parfem, bocu ili dekant, učlanite se u ove naše Facebook grupe, imate opis, ali eto, prvenstveno učlanite se u moju Facebook grupu, imate dole ispod, Cent Gazam se zove, a imate i ostale grupe sve, tako da pravac opis linka, tu imate sve i Instagram i grupe, rokajte dalje, učlanite se, zapratite me tamo, a mi da krenemo na klip. Kao što vidite iz naslova, danas pričamo o jednoj izuzetnoj kući, izuzetnoj liniji parfema iz te kuće, u pitanju je njihova ekskluzivna niš linija, a parfem o kome pričam konkretno jeste parfem, znači zove se Christian Dior i parfem se zove Ambre Nuit, ili već kako se akcentuje pravilno, nemam pojma. Naravno, ovo je samo boca, kutija parfema. Inače, unutra je to malo drugačije spakovano, mnogo ekskluzivnije nego inače što Dior pravi svoje parfeme i kutije. Evo ga parfem, evo je magija u boci. Kao što vidite, znači piše Ambre Nuit, Christian Dior, Paris. A mnogo jaka stvar ovakvih priča parfema jeste ta jednostavnost. Znači ovdje je bočica, evo vidjet ćete sada, ova bočica ovdje od 360 evra, koliko je košta u našim grupama, 250 ml. Koliko je slična bočici Dior Sauvage parfema, kako god, koji košta 200 ml, 95 evra, 100 evra, tako nešto, u našim grupama, znači pričamo o cenama u našim Facebook grupama. Tako da apsolutno imate isti čep i oblik boce, samo što su sve providne iz ove linije i jedna lagana nalepnica na gornjem vrhu same boce. Znači, što jednostavnije, to je zapravo najteži, najkomplikovaniji. Koji fudbal je najteže da se igra? Po onaj najprostiji fudbal. Tako da ovde jednostavnost je izvedena na maks, a toliko sve to lepo upakovano da je to fantazija. Vidjet ćete već ove snimke kako budu išli. Šta mi imamo ovdje, ljudi? Mi imamo ovdje, nekad se stvarno pitam zašto neki parfem toliko skup, šta se tu stavi, koji to sad nešto tamo, nemam pojma, ali kada probam neke ovakve parfeme, ovakve mirise, ovakve sokove u ovim bocama, i da, ne zamerite mi, još se nisam ošišao, tako da čim mi bude bolje, idem i da se šišam. Uglavnom, Ambre Nuit, šta mi imamo ovdje? Odmah ću da kažem, znači nemamo parfem koji će trajati dva dana. Nemamo parfem koji će da projektuje 700 metara, koji će aura da kosi sve oko vas, gde će da ne znam kakve performanse ima. Ovdje imamo čist i suv kvalitet ambera, ambre, kako god, začina, ruže, koja je izvedena stvarno majstorski, znači prava perfekcija od note ruže, da je ovo čist unisex, a koji to toliko može lagano da nosi i žena i muškarac, da jednostavno od same kože parfem kukad zna da li ga nosi žena, da li ga nosi muškarac. Znači, perfekcija, umetnost sama je ovdje u ovoj boci od 250 ml i mislim da se samo u ovoj boci pravi ili od 125, valjda, tako nešto, ne znam. Uglavnom, imamo, znači, to blago citrusno, znači voćno otvaranje tipa grape, bergamo, tako nešto. Ovdje u sredini noti dolaze začini i ta ruža, valjda damaska ruža konkretno, a iz baze dole imamo malo drvenih nota, pačulija i tog
ambera, ali ovdje nije onaj vreli crveni amber, ovdje ovaj takozvani sivi amber, ambergris, kako god. Uglavnom, sam bočica parfema podsjeća na te začine, na tu ružu i mnogo je lepo. Jednostavno, dok mirišete ovo, vama je lepo, ali vi ovdje nemate to urlikanje kao što imate od Dior Sauvage, na primjer, ovo je vrišti mokar ko na kiši. Ovdje imate suvi kvalitet, isplegan, ispeglan, ublendan, spakovan, da čini takvu kompaktnost ovih nota da nemate to neko urlikanje i toliko jak parfem, a opet je dovoljno jak da vas svako primeti i da jednostavno zastane i kaže ujebote šta to nosiš. Ja sam ga testirao sa eto mojim kolegama, to mi je najlakše da testiram jer smo stalno, konstantno svakog dana i bilo je u fazonu olala, znači bukvalno je bilo olala. S tim što se meni ovdje i sviđa zašto nije toliko glasan jer više onako dođe intiman parfem i meni se taj moment ovdje sviđa kod njega. E sad malo više mani 360 eura za 250 ml, to je nekih 42.000 dinara. I nemojte da se čudite zašto ga već nema malo, naravno nisam ga potrošio jer sam ga skoro uzeo, ali sam organizovao split u mojoj grupi i ovih nekih, koliko je to otišlo, 70-80 ml su otišli po split ceni, znači 5 ml je bilo 900 dinara, 10 ml 1800 dinara, znači jeftinije dekant ne možete da nađete. Split je otišao i dalje ga dekantujem, ali sada po malo većim cijenama, kao što je i svuda u grupi. Uglavnom, imate neko trajanje oko 6-7 sati do 8, u zavisnosti od kože, malo ga sad mraz jede ili šta ti ja znam, ali imate nekih 6-8 sati sa jednom blagom i pristojnom aurom i projekcijom i nekim ok performansama, daću ocenu od 1 do 10, 7, ali taj kvalitet mirisa je ovdje 10 od 10. Znači 10 od 10. Što se tiče sprejera, znači, vidite ovo, ja mislim da 2 metra bio sprejer. Znači, majke mi moje nisu normalni kako su ovo odradili, uglavnom, ništa manje za Dior. Šta god mi pričali, Dior je Dior, Chanel je Chanel, to su sve jake francuske kuće. Da, sljedeći put kada budem nabavio neki ovakav parfum tipa ovo, ukoliko vi želite da ja organizujem split za vas koji me gledate, ako i niste u mojoj grupi, jednostavno nemate face ili šta god, znate šta split znači. Znači, ako parfum košta 10.000, 100 ml, 10 ml su 1.000 dinara. Ukoliko to budete želeli, pišite mi i u komentarima da znam da vam se prvo ovako obratim ukoliko budete želeli to da radimo. Što se tiče ovog parfema, kada se nosi, zbog ovog lepog ispeglanog momenta ovih nota, ovaj parfem može da se nosi, idealno neka priča proleće, jesen, ali realno može da se nosi tokom cijele godine. Znači, apsolutno nema onaj moment da će nekad da bude jak, da guši, da smeta, da tera na povraćanje, apsolutno ne. Da li vam treba, verujte mi, ovakve neke priče vrede imati u kolekciji, makar i u dekantu, jer su stvarno perfektno odrađene. Jedini problem je malo ta cena, koja je, eto, jebi ga, 360 euro za 250 ml, 40.000, ali 250 ml, to je onako malo problematično, ali sve ovo ostalo je čista desetka. Kao što sam rekao, znači, same performanse, sedmica, sam kvalitet ovog soka u ovoj boci je čista desetka što se mene tiče. I da li vam treba ovaj parfem? Da. Da li ga toplo preporučujem? Apsolutno da. Taj spoj ruže, začina i ambera u ovom parfemu. Ja negde malo hvatam kao kad ima još i cimeta, ali zvanično ta nota ne postoji u ovom parfemu. Tako da ono, bar to meni ovako deluje. Znači, još jedno da vam kažem, ne zamenite mi malo i energija dole i eto, deluje malo loše i zvučim loše, ali se nadam da će biti bolje vrlo brzo. Uglavnom, ne bih više duži s ovim parfemom, ja sam, kažem vam, smlaćen, ali topla preporuka za ovaj parfem i u to ime najsrećniji na kraju će dobiti ceo dekant ovog parfema, to jest ne na kraju nego sada, znači klip kada priđe 150 lajkova, kada me zapratite na Instagramu, pošto tamo uvek izvlačim, videli ste uvek live storije za srećne dobitnike, najsrećniji dobija dekant ovog parfema. Znači, 150 lajkova, follow na Instagramu, sub na kanal i to bi bilo
to. Što se tiče ovog parfema, vidite kako to lepo. Jednostavno lepo je da vam krasi ovako policu vaš. Znate, majke, mnogo, mnogo jaka priča. Ljudi, to bi bilo to. Taman da, dok ozdravim, stižu one priče što sam vam pričao sa mojim drugarima što će da radimo. Taman malo da prođe da se ovo vreme, u lepo vreme, pošto ćemo te neke stvari raditi i malo i napolju. Eto, ja sve nikako da odem napolje, sve sam po kući i jebi ga, baš mi onako, eto, smatilo me. To je bilo to, ljudi, za ovaj klip. Hvala na ovoj podršci. Mnogo mi je žao što pre nisam krenuo ovu priču sa snimanjem, ali dobro, hvala na velikoj podršci. U to ime ja vama uvek poklanjam sve ovo. I uz to da spomenem, u toku je i giveaway samo za članove Facebook grupe Send Gazem. Znači, učlanite se tamo i vidjet ćete objavu šta treba da uradite da bi učestvovali tamo za giveaway. Ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Hvala što me gledate. Ljubim vas, brat, i vidimo se uskoro. Ćao!